Nakon dve pobjede i jednog poraza u okru play-out faze prvenstva u prvoj muškoj regionalnoj ligi Sever, košarkaši Novobečinskog jedinstva predstojećeg vikenda nastavljaju takmičenja na domaćem terenu u sportsko-rekreativnom centru jedinstvo u Novom Bečeju. Oni će u nedelju 21. marta od 20 časova odmeriti snage sa novosetskom ekipom I Came to Play, koja u prethodna dva kola zabelažila dve pobede, kaže sportski direktor jedinstva Srđan Vokić. Očekujemo ekipu za koju smo svi mislili na početku play-out faze da je jedna od ekipa koja sigurno sigurna koja ispada. Oni su nas naravno demantovali, dobili dve vezane utakmice i evo sada dolaze i odne dobroj energiji da pokušaju da nas pobede. Sad, naš zadatak je ove, dobro smo otvorili play-out fazu, vezali dve pobede, nažalost, prošle nedelje u Novim Banovcima doživjeli poraz, onako u rotesnoj utekmici, e, opet u skraćenoj rotaciji bez dva povređena igrača. Ove, nadam se da ćemo sada biti kompletni u nedelju i ostvariti jednu veoma bitnu pobitu. Naš, naš cilj je jasan, da ostanemo u ligi. E, imamo dve vezane utakmice kod kuće. Ove, mislim da sa te dve utakmice možemo da manje više obezbedimo opstanak i u, tri, u posljednja tri kola uđemo dosta mirni. E sad, ove, e, ćemo se, trenirali smo čitave nedelje, ove, ulazimo spremni u utakmicu i naravno očekujemo pobitu. Utakmice između domađeg i time iz Novog Sada moći će da se prati putem live streama na YouTube kanalu Jedinstva, najavlja Vokić. Sledeće nedelje Jedinstvo će ugostiti ekipu Podrinja.